kako podnosite vrućinu? To je veoma lepo, idemo na bazen da plivamo, hvala. Za mene nije problem uopšte vrućine. Evo vidite i kakav sam i crn i sve. Kako se rashlađujete? Ništa posebno, verujte mi. Da čak malo i tečno si pijem koliko bi treba. To je za mene, ne znam, nije problem uopšte. Strašno, uz klimu. Odlično, obožavam vrućinu. Šta da vam kažem, živela hladovina, je li tako? Unutra rashlađujemo se i to je to. Put sa klimom. Teško. Na koji način se rashlađujete? Pa vodom. Samo vodom, ništa više. Najtopliji deo dana gde provodite? U kući. Nikako. Kako moram. To je malo je teže, ali u firmi većinom u hladovini, a posle kad dođemo kući, ponovo u kuću vjetru. Radim kako mogu i umem. Sad radim. Gde ste u toku najtoplijeg dela dana, gde se nalazite? Pa eto, nalazimo se u gradu i tako gde stignemo. Gde nas pošaljamo. Jel hvatate malo hladovine? Pa, uvatimo za doručak ako uspemo. Ako ne uspemo, možda malo tako stanemo. Jedno 15-20 minuta i krenemo. Nije strašno, ovo sada, za sada nije strašno. Gde provodite najvreliji deo dana? Ispod klime. Vrućinu dobro podnosim, ja sam navikao i na hladnoću i na vrućinu, meni ne smeta. Je se nekako rashlađujete? Nikako. Nekad popijem pivo, ladno, ujutru kad smijem, ali sad više ne smijem jer vozim auto. Kako podnosite vrućinu? Odlično. Je se nekako rashlađujete? Ajmo. Ne. Strašno. Ovde je baš limovi ugreje zaptiveno 6 do 7 stepeni više nego inače. I se rashlađujete na neki način? Imamo leda. Hvala. Preživet ćemo. Kako podnosite vrućinu? Ja uvijek dobro. A vi, gospođo? Podnošljivo. Kako se rashlađuje? Samo klimom.